popularni voditelj Dragan Marinković Maca već 5 godina je u braku sa Jovanom Milić. On je nedavno sa tugom u glasu progovorio o nemilom događaju koji ih je zadesio. Naime, njegova supruga Jovana izgubila je trojke, a to je za njih bila ogromna tragedija. Uprkos svemu tome, nadaju se prinovi uskoro. Lepo nam je, ovo je već 5. godina kako smo zajedno. Klinačke i neke pubertetske probleme smo prevazišli. Nisam lik koji će da govori u superlativu i posle da izađem sa tim da me je žena prebila. Prioritet nam je da se ostvari kao majka. Obožava moju decu i ona mora biti majka. Molimo se Bogu da sve bude kako treba, jer smo prošli kroz jednu agoniju kada je izgubila trojke, rekao je voditelj Dragan Marinković Maca.